Prvi broj Leskovačkog glasnika predstavljen je danas na konferenciji za novinare u kabinetu gradonačelnika. Jedan od razloga zbog kojeg smo pokrenuli štampanje ovog lista je naša želja da i na ovaj način upoznamo građane Leskovca sa aktivnostima koje preduzimamo, pokazujući na taj način potpunu transparentnost u radu i način trošenja sredstava, rekao je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović na konferenciji. Na ovaj način želimo da ostavimo pisani trag, svesni značaja pisanog dokumenta u kasnijoj istoriji. Video i tonski zapisi su izuzetno važni, ali verujemo i ovaj vid oglašavanja ima svoj cilj i siguran sam svoju čitalačku publiku. Celu novinu, sve tekstove i sve fotografije, uključujući i prenos samih novina, uradila je naša ekipa koja je zadužena za informisanje. Pratit ćemo i dalje kratku formu sa dosta fotografija. U buduće ovaj službeni list izlazit će jednom mesečno. Građani će Leskovački glasnik dobijati besplatno. U mesnoj zajednici Moše Pijade, na mestu gde se nekada nalazila divlja deponija, u toku je izgradnja terena za male sportove sa mobilijarom. Ovde je završen prvi sloj 6 cm debljine. Dimenzije su 44 metara puta 24 metara. Čekamo prve prolećne dane da se stavi još jedan nehabujući sloj od 3 cm, da se obeleži gradište, postave koševi, golovi i da deca mogu ovde, a kao što vidite u ovom naselju veliki broj imate omladine, veliki broj dece, da krenu sa igranjem, sa druženjem, sa širenjem pozitivne energije. Pored toga, kao što vidite, podloga je napravljena i za dečji mobilijar, negde je površina 108 metara kvadratnih i ono što je najbitnije, gledamo gde god možemo da postavljamo gumenu podlogu, da na taj način delujemo preventivno i da budućnost grada Leskovca, našu omladinu, našu decu zaštitimo od povreda, pada i da preventivno delujemo. Predsednik mesne zajednice Moša Pijada Aleksandar Đorđević zahvalio se gradonačelniku i Agenciji za lokalni ekonomski razvoj. Ako se setimo da je ovde bila deponija i da je leglo zaraze koja je pretvorena u nešto gde će da se igraju i razvijaju naša deca, mislim da ne postoji bolja stvar koju je lokalna samouprava na čelu sa doktorom Goranom Cvetanovićem mogla da uradi za ovu mesnu zajednicu. I mi smo zahvalni doktoru Goranu Cvetanoviću i Agenciji za lokalni i ekonomski razvoj. Ovo je jedno od najvećih igrališta sa površinom od 1056 kvadratnih metara, koje je izgrađeno u poslednje dve godine u okviru programa Agencije za lokalni i ekonomski razvoj, kazuje direktor Bojan Tojaga. I da je tamponirajući sloj koji je trebao da bude 30 cm, morao da se postavi duplo jači, zbog toga što smo imali problema sa tom stišljivošću. Jednostavno, zemlja je bila dosta žitka, tako da smo tu imali neke troškove, ali eto, uspeli smo, pored toga što ovde bila i deponija i kakvo zemljište, da napravimo jedno prelepo igralište koje sa ove strane, pored puta, ima jednu prirodnu branu da deca ne izlaze na ulicu, a sa strane ćemo postaviti, to je već projektom predviđeno, zaštitne ograde u dužini 2 puta 20 metara iza golova. Inače, ovaj dečji mobilijar će biti u potpunosti opremljen, bit će čak i postavljene i 6 klupe za odmor. Vrednost radova je 4 miliona dinara, a izvođač radova je građevinsko-zanatska zadruga Pionir iz Vlasotinca. Da bi aplicirali sredstava iz IPARD programa, korisnici moraju da imaju na svom bankovnom računu obezbeđen ukupan iznos novčanih sredstava koja su potrebna za realizaciju investicija za koju žele da apliciraju, rekla je savetodavac iz oblasti zaštite bilja Poljoprivredne savetodavne stručne službe Leskovac Bojana Karapandžić. Po objavljivanju konkursa IPARD agencije, oni podnose zahtev i svu potrebnu dokumentaciju kako bi ušli u proces odobravanja. Sledi proces provere prihvatljivosti zahteva, kontrolom na licu mesta, odnosno kontrolom na terenu i ono što je važno da u tom periodu korisnik ne krene sa realizacijom investicije. Znači, tek kada bude bila obavljena kontrola i administrativna obrada rezultata kontrole, donosi se odluka o prihvatanju zahteva i sklapa ugovor o korišćenju podsticajnih sredstava IPARD fondova i tek tada korisnik može početi sa realizacijom investicije.
Tokom realizacije investicije ne sme se odstupati od projekta koji je priložen prilikom konkurisanja. U periodu od 5 godina nakon konačne isplate podsticajnih sredstava iz IPARD fondova, korisnik je u obavezi da investiciju koristi za svrhu za koju je ona namenjena bez suštinskih promjena. Pri tome naravno moraju biti ispoštovani svi nacionalni standardi i standardi Evropske unije. Ukoliko nije ispoštovan neki od uslova, zahtjevi će biti odbijeni. Po završetku investicije korisnik podnosi zahtev za isplatu, podnoseći i originalne račune i svu ostalu potrebnu dokumentaciju i tada sledi još jedna provera, provera prihvatljivosti ovog zahteva, ponovo se vrši kontrola na terenu koja je jako detaljna i tom prilikom se kontroliše da li su prihvaćeni, odnosno ispoštovani, svi propisani kriterijumi. Po obradi rezultata kontrole donosi se odluka o isplati i vrši se isplata i u narednom periodu od 5 godina bit će obavljena još jedna kontrola. Ukoliko kontrolori procene i pored ove tri kontrole, vrši se i vanredna kontrola korisnika, kaže savjetodavac za zaštitu bilja poljoprivredne savjetodavne stručne službe Leskovac Bojana Karapandžić. U okviru Svetosavske nedelje sinoć u svečanoj sali grada održan Svetosavski koncert učenika muzičke škole Stanislav Binički. Inače, ovo je tradicija da muzička škola svake godine učestvuje u aktivnostima koje se dešavaju u okviru svetosavskih svečanosti, kazala je direktorka muzičke škole Biljana Miljković. Ovaj koncert je već tradicionalan unazad 10 godina i meni je jako drago što je to oživelo i jedan je od sastavnih dela Svetosavske organizacije grada. Na repertuaru večeras će naši učenici izvoditi dela klasične muzike, a predstavit će vam se i učenici sa etnomuzikološkog odseka. Na programu su bila dela Beethovena, Baha, Čajkovskog, Šopena, Petrovića, Mokranjca, Lazića i drugih.
Vreme sutra oblačno sa snegom, ujutru i pre podne uglavnom će biti suvo uz veoma jak mraz. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura kreće se od minus 17 do minus 10 stepeni, maksimalna dnevna od minus 2 do 2 stepena iznad nule. Narednih dana biće promenjivo oblačno i osetno toplije, naročito u jutarnjim časovima. U ponedeljak, krajem dana i tokom noći i tokom utorka očekuje se pojava slabe kiše, susnežice i snega. Maksimalna temperatura u ponedeljak i utorak biće od 3 do 7 stepeni. Još toplije biće sredinom sledeće sedmice, maksimalna temperatura ponegde i do 12 stepeni. Biometeorološke prilike mogu nepovoljno uticati na većinu hronično obolelih. Oprez se i dalje savjetuje asmatičarima i srčanim bolesnicima. Glavobolja, bolovi u kostima i promenjivo raspoloženje su moguće meteoropatske reakcije. Neophodna je povećana opreznost u saobraćaju.